Izvolite. Šta je danas na dnevnom redu? Žele bi da se izvinim svima, jer mislim da je došlo da je ono, situacija izmakla kontroli. Žele bi da kažem Mitroviću p***. Znači da povlačiš se, nastavljaš dalje, tako? Tako, pošvanje vam rad. A što nisi ih htio na poligraf da ideš? Izgovorio sam Majić. A zbog čega si došao danas na ispitivanje? Sačekat ćemo te. Jel zbog droge? Daj mi. Eko je ovo tako? Vidiš što je tamo?